Šta bi promenio na sebi da možeš? Pa recimo neki biceps, neki triceps, ali ovaj, devojke to vole. Žena to voli. Pitali smo naše sugrađane. Hajde da čujemo njihove odgovore. Šta biste promenili da možete? Ostala bih kakva jesam, a volila bih život da promenim ljudima, pošto im je stvarno teško. Promenio bih bar 30% stvari. Način ishrane i treniranje. Da svršam. To bi volala da promenim. Nemam snage i nemam volje za to, a sve iz glave ide. Da živim, na primer, u boljim uslovima, da imam više para, da mi je veća penzija. Da možda nisu nervozni, da se ne sekiraju, da ne brinu, pa onda je to tako. Neki ventil u svemu tomu. Htela bih da se hranim isključivo ono što kažu zdrava ishrana. Međutim, kad sam prešla na tu zdravu ishranu, ja sam naglo i mnogo smršala. Ja sam čitav život bila mršava do 50 i nešto, 60 godina. I onda se ugojila i sad sam predebela, ali nema veze. Baka od debela pa lepa. Verovao sam svima, verujem vama sad, verujem ovog. Bio sam, mislim da sam bio uspešan u poslu, sad sam u penziji, ali bio bi malo gori prema saradnicima. Da smanjim hranu i da smršam, ali nisam još onako čvrsto odlučila kao što sam cigare ostavila, ali bit će i to uskoro.